Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli na najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Dobrodošli u naš beogradski studio. Da vas zamolim da zapratite naš YouTube kanal Bez cenzure. Tamo možete pogledati sve naše emisije bez ustručavanja, bez pardona, bez cenzure i bez straha. Moj večerašnji gost je predsjednik stranke Slobode i pravde, Dragan Đilas. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vam. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. E ovako, aktualna je tema Rio Tinto, protesti, protesti ispred Ustavnog suda, protesti u Loznici 28. juna. Pretpostavljam da će se o tome govoriti i u Narodnoj skupštini. Ova televizija je također meta napada i REM-a i Ministarstva za javno informisanje. Vaš stav o tome, komentar. Pa sve to dokaz da ne postoji država u Srbiji i dokaz da je uzurpirano strane jedne mafijaške grupe organizovane kriminalne, koja ima nekoliko svojih delova. Jedan je taj politički, to je SNS. Drugi deo je taj institucionalni, to je tužilaštvo koje pokreće kao ove neke postupke, REM i ovi svi ostali ljudi koji su u službi vlasti. Jedan deo čine naravno i deo policije i sve ostalo što je u toj priči. Jedan deo je taj medijski koji služi što za ubijanje političkih protivnika, što za veličanje vlasti i režima i pripadnika režima. I to tako funkcioniše. Mislim da je zaista nevjerovatno da u zemlju koju na Pinku i na Happy-u možete čuti najstrašnije stvari o ljudima koji direktno ugrožavaju bezbednost. Ti ljudi uništavaju i njihove živote i porodice i dece i sve ostalo. Na kraju neko dođe i kaže da televizija KTV poziva, ne znam, na ubistva ili ne znam šta radi i pokreće postupke protiv ove televizije. To je zaista fascinantno. Stranka Slobode i pravde se možda i jedina, ako grešim, ispravit će me kolege, oglasila povodom pokretanja i pokušaja pokretanja postupka protiv novinara Srđana Škora zbog njegove izjave. Mi smo to uradili zato što se borimo za pravdu i što verujemo u neke principe, jer kao što i vi znate, možda vaši gledalci toliko ne znaju, gospodin Škoro je veliki kritičar i SSP-a, i mene lično, i Marinike, i svakakve stvari je čovjek govorio, njegovo je pravo da kaže šta misli, naravno, ali mi se ne vodimo tim, mi se vodimo tim da neko ima pravo da kaže šta misli, ukoliko u tome što misli zaista ne širi nasilje i ne poziva na nasilje, a kamoli na ubistvo predsjednika Republike i njegovog sina. Onome što je gospodin Škoro rekao, nema ništa od toga. On je govorio o činjenici da nas ubeđuju da je jako zdravo i jako dobro za državu i za sve nas da bude rudnik litijuma i prerada u stvari jadarita. Pomenuo je ono što svi znamo, to je da Bor i Majdanpek u kakvim uslovima žive, a da vlast govori da to sjajno što imaju takve uslove i tu je neke metafore pravio, ali zaista nema nikakvog poziva na ubistvo ili bilo šta slično. Sada u epicentru ta izjava je bila ne samo zbog Rio Tinta, i zbog Rio Tinta, i pre svega akcenat se stavlja na napad, takozvani napad na Aleksandra Vučića i njegovu porodicu. Njegov sin je, hajde sada da kažemo, u epicentru pažnje i jedna teza je da opozicija preko opozicionih novinara, nemajući drugo šta da zameri Aleksandru Vučiću, napadamo u porodicu i stalno se govori napadali smo i Dragana Đilasa, ali niko ne zna imena dece Dragana Đilasa, niko nije napadao njegovu decu i sada to žongliranje decom i to žongliranje napada ličnosti, a ne politike, gde nas vodi? Kakva je ovo država? Vodi nas u katastrofu, ne vodi nas samo to, vodi nas sve što se u ovoj državi dešava u katastrofu i ona raste iz dana u dan, iako ta medijska priča koju Aleksandar Vučić ima, ona pokriva mnogo toga, mislim. Ako mi dozvolite, prema što govorim na vaše konkretno pitanje, a inače teško mi da pričam, jer ja zaista nikad ne pričam ni o čijoj deci, ni o svojoj deci, osim onoj situaciji kad su zaista, smo imali katastrofalnu situaciju i decu koja su upala u fras i uplašena zbog onih strašnih stvari koje su radili, pre svega ljudi iz režima koji su to organizovali, naravno. Ali teško biti dete javnih ličnosti, to sa sobom nosi naravno i neke povlastice, ali nosi i neke probleme koje ja zbog toga zaista uvek izbjegavam da o bilo čoj deci pričam. Ali ta medijska priča koju radi Vučić, to je suština. Ona ima tri dela. Ljudi misle da je njegov jedini deo medijski tako što će da napada protivnike vlasti. Ne, to je samo jedan deo. Napada najviše mene i SSP, ali napada i druge opozicione kolege
i novinare i ljude koji iznose svoje mišljenje koje nemaju veze sa politikom. To je jedan aspekt. Drugi deo je, naravno, da pokažemo svoje velike patriote, pa ćemo da prozivamo ustaše, ne znam kako oni kažu, šiptare, naćemo puno primjera, naravno, u svim ovim okolnim zemljama neverovatnih stvari, pa to iskoristimo i tako dalje. I to je jedan deo. Drugi deo je hvalospevi uspesima. Uvijek zaborimo taj drugi deo koji je mnogo važan, to je nikad više autoputeva, nikad više puteva, nikad bolja ekonomija, pa se onda pokaže da smo napravili manje autoputeva godišnje nego u vreme prethodnih vlasti, ali ko to zna, to nikog ne interesuje. Pa se pokaže da po kupovnoj moći smo četvrti od pozadi u Evropi, su iza nas samo Bosna, Makedonija i Crna Gora, mislim, a možda grešim, ispravit ćete me, Albanija, pardon, znači Bosna, Albanija i Makedonija, Crna Gora nas je prešla. Pre 12 godina smo bili isti kao Crna Gora, 41% smo bili od evropskog nivoa prosječnog, sad je Crna Gora 5% iznad nas, a neka Bugarska koja je bila 5% je 18% iznad nas, znači oni žive sve bolje i bolje, a mi ne živimo, ali ti mediji sve to pokrivaju. I taj deo isto priče, koliko smo puta slušali atentatima Aleksandra Vučića. Pa ja mislim da više dosadili Bogu i narodu, mislim. Te nađeno oružje, te hoće ga ubio, te hoće ga ubio, onaj, svi živi hoće ga ubiju. Ne kažem ja da ne postoji opasnost za nekoga koji je predsednik države, uvek postoji posebnu zemlju koju ubijem premijer, mislim, da budemo realni, službe treba da rade svoj posao i da brinu o bezbednosti svih ljudi, a i oni koji su naravno na funkcijama, ali naravno je to sve preuličano da to nije opravdano. A onda smo uveli u priču i decu, mislim. Ja nisam odgovarao, vi znate, ja samo na pitanje vaših kolega iz danas sam rekao da, pošto Vučić svaki drugi dan i on i Ana Brnić, svi pominju moju decu i kako sam ja se žalio za ugrožavanje moje dece, a niko njima ništa nije rekao. Pa šta da govorite o deci koji je 8 i 9 godina, mislim, kako da vam kažem. Toliko su moja deca imala kad ste organizovali po celoj Srbiji, po Beogradu, po svim gradovima, sa stotina i stotina zgrada, zvučnike da ste emitovali da im je otac lopov, odnosno ja, heja, heja, Đila se vrati pare lopove, kad je Pink puštao to na svom radiju, bi vam mogli da preuzmu, da puštaju, kad ste pali baklje po krojima svih zgrada, delovalo kao da je kraj sveta, sve sa vašim narodnim poslanicima, Vladimirom Đukanovićem, koji učestvuju u svemu tom. Mislim, ako imate vremena u režiji da nađu te snimke, pa da puste kao pokrivalicu ove priče, posle li zaboravili kako je to izgledalo. Taj Aleksandar Vučić rekao da je to rade neki mladi ljudi, neka grupa mladih ljudi. Kakvi mladi ljudi radi SNS? Pa pokazali smo, su bili Belivuk, ovaj Miljković u Pančevu, Marinika je to pokazala. Znači, sve je organizovano u vreme putinskog časa, kad niko ne se bude na ulici i tako da. I na kraju su to uradili i na 50 metara od zgrade u kojoj žive moja deca, koji su naravno se uplašila, upali u fraz. Ja sam čak u jednom trenutku da bi ljudi shvatili šta je to pustio deo snimka, što uvek izbjegavam svoje čerke da bi shvatili kakve je to posljedice. Imao li danas i meni pričate, niko nije ugrožavao Đilasovu decu. Pa, ja sam izabrao da se bavim politikom, ja sam izabrao da se vratim u politiku, plaćam cenu koju plaćam, to je moja odluka, ali mislim da je previsoka cena kad vam u školi priđu čerki i kažu tvoj tata je Dragan Đilas, ona kaže jeste, oni kažu stariji đaci, tvoj tata je lopov, ona kaže nije, i onda udare pesnicom u stomak. Mislim da to je cena koju plaćamo zbog te ludačke kampanje njihove protiv ljudi koji drugačije misle. Ja želim sve najbolje Danilu Vučiću, on je mlad čovek, ima 26 godina, jeste dete Aleksandra Vučića, kao što i on, pošto ima žive roditelje, dalje je dete svojih roditelja, kao što ja koji imam živu majku sam isto dete, ali 26 godina nije dete i izbjegavam da pričamo o deci čak i u tom uzrastu i držat ću se toga zauvek. Osudit ću svako nasilje, SSP i ja lično smo više puta osudili izjavu Jova Bakića. Ja sam bio na toj tribini kad je profesor Bakić rekao da će oni plivati Savom i Dunavom, još je bio nekom brodu. Guta je to pravio. Ja nisam mogu da verujem. Pa sam razmišljao da ustanem, da odem. Pa sam pokušao to da prebacim. Jer znate, kad tako nešto kaže, ljudi pomisle na tela koje su plutala Savom u vreme Drugog svjetskog rata, kad su u NDH ubijali Srbe i bacali ih u Savu. Sudio sam to, sudio sam i to da ćemo ih juriti po ulicama. Ja smatram da svako treba da odgovara.
da svi ovi koji se ponašaju, koji su krali, koji su širili mržnju, to su sve krivična dela, moraju da odgovaraju i da za to slede zatvorske kazne. Da svi koji su pljačkali u zemlju moraju da u zatvorima da vrate to što su oteli, to će se boriti do poslednjeg, do poslednjeg daha. Ali su uvijek boriti protiv toga da ulica nekom sudi i da se te stvari. Ja sam to svaki put osudio. I sad bi osudio gospodina Škora da tu ima šta da se konkretno osudi. Ali, vi ste se sad vratili iz Atine, je li tako? Yes. Evo, ja sam sad mogao da se vratim iz Francuske. I pomenuli ste pokojnog Zorana Đinđića koji je rekao mi želimo da imamo ministre koji bi mogli da budu ministri i u Srbiji, i u Švedskoj, i u Francuskoj. Hteli bismo da naša vlada bude Manchester United, da neko priča, možda nije plaćen da igra u tom klubu, ali mu je to neka referenca. E sada, da li, na primjer, u toj Grčkoj, u toj Francuskoj, u toj Velikoj Britaniji, u toj Poljskoj, koju mi težemo, jer mi smo zvanično na putu u Evropskoj uniji, bilo koji intervju na bilo kojoj televiziji počinje da lider opozicije mora priča o svojoj deci, da predsjednik Republike mora da priča o svojoj deci, da mi moramo da se bavimo ovim stvarima 24 godine posle odluke ovog društva da krene prema Evropskoj uniji? Pa odluka je doneta davno i odluka se ne poštuje. Ne idemo mi ka Evropskoj uniji, a mi 12 godina idemo, ne znam gde idemo. Ako bih u suprotnom smeru, ali ne mogu da vam kažem gde idemo, ja mislim da mi idemo da propadamo, mislim, idemo u provaliju. Ukopavamo se. Pa da. Ne idemo mi ka Evropskoj uniji, za to je kriva ova vlast koja širi to anti-evropsko raspoloženje, a krivice ima mnogo i što se tiče političara iz Evropske unije, koji se prema nama ponašaju zaista način koji je, ne samo licemera, on je katastrofalan. Oni pomenuli ste Zorana Đinđića, nisu dali podršku ni Zoranu Đinđiću u to vreme, realno da budemo. Postali su desetine zahteva koje nije imali nikakve šanse da se ispune u tom roku koji su oni hteli, a nisu nas podržali čak i u njegovoj ideji da se reši to Kosovo tada, jer sa tim imamo problem. Nego su govorili, ne može bez rešenja Kosova, kad je on čovjek rekao daj da rešimo, nije vreme se reši. Znači, i taj jedan odnos Evropske unije prema Srbiji, mene kao čoveka koji veruje da jedina budućnost Srbije u Evropi, u Evropskoj uniji, zaista boli, mislim, moram to da vam kažem. Da to što ćute na to što sad, recimo, Vučić radi 12 godina, što je zemlja najkorumpiranija ili u tri najkorumpiranije u Evropi, što imamo ovakve izbore, što nam odlazi 75.000 ljudi svake godine zvanično u Evropsku uniju, što se prazni Srbija, mislim, evo kaže moj poslanik Dalibor Jekić koji ide po Srbiji, da ima utisak da kad ode negde u manje mesta, neko namerno hoće da se ta mesta isprazne, da opustoše, da bi otvarao rudnik i da bi nekog doselio, ne znam, ali toliko se ne ulaže, da bi nema opcije nego da odu, mislim, to je to. Znači, sve je katastrofa. A Evropa ćuti, ona se bavi litijumom, šalje nam poruke kako je super naš litijum, pa imate vi litijum, krenite vi prvi, pa ćemo mi da možda sledimo jednog dana, a možda i nećemo. Znači, i živimo u nenormalnoj zemlji, to je bilo vaše pitanje. Naravno da nije normalno da ja pričam o tome, ali jednostavno mi smo se polako privikli na sve to. Ja mogu samo da apelujem na ljude koji su zaista protivnici onoga u čemu mi danas živimo i koji žele drugačiji sistem, drugačiji, da zaista budemo drugačiji od njih. Da ne koristimo teške reči, da pazimo teške reči, da ne lažemo, da ni u čemu ne ličimo, ne možda ih pobedimo ako ličimo na njih i ako smo njihova kopija. Na kraju kreva, ne možete takmičiti sa Vučićem u tome ko više laže. Pa to ste izgubili u startu. Ko može da bude beskrupulozniji? Nemojte, gubimo vreme. I zato apelujem na sve da mi budemo drugačiji. Ja razumem, ja čitao sam tekst vaše kolege Nenada Kulačina u Danas. Ja razumem njegovu reakciju. Njemu je visoki funkcioner SNS-a, pretioće srcem izvodi. Njemu je Marko Vidojković. I još na kraju oslobođen za to, kao nije ni pretnja, ni vrt. Ali nemojte da, nema potrebe da Vučićevog sina zovete mladunče. Jer to je za životinje. Što bi to radilo? Nema potrebe da metaforu koju potrebio Škoro sa uranijom, vi sad poboljšavate sumpornom kiselinom. Što? Ne mislim ja da Nenad Kulačin želi da bilo ko zaista bude tuširan sumpornom kiselinom. Nemojte, mislite, znam čoveka. Ali ajde mi da budemo isto pažljiviji i da pokušamo da se borimo, da istinom pobedimo ovo. To je jedini način kako možemo pobediti ovaj reči. Da, odustaću za sada od ovog pitanja, ali ta taktika Hillary Clinton koja je rekla kada je Trump napadao baš onako nisko da mi moramo da budemo iznad njih, završila se Trumpovom pobedom. A sa druge strane, evo sada Trump
Svi govore o senilnosti Bajdena, a Trump je izgovorio jedno 100 laži u tom intervju. Da, primitivizam i laž u ovom periodu, u ovoj krizi demokratije, izgleda da uspevaju. Nije tačno. Nije uspevaju. Ma jok, to izgleda tako su nam rekli u Francuskoj da pobedi Le Penova, pa su ovi svi njihovi mediji bili prepuni toga. Evo, pitajte moje saradnike, ja sam s njima rekao kako će pobedi, mislim. Ona ima 30 nešto posto, ovi će se udruže uvek na neki način, podržati će, pošto je sistem sa tri kandidata u drugom krugu, i na kraju naroda nije pobedio. E sad, da li će se dogovoriti ovi oko vlasti, ne, to drugo pitanje. Ali oni su sprečili da se desi, ono se desilo nam u Srbiji, da pobede ovi. A pobedili su ovi sa 24% glasova, to svi zaboravili. 24% je uzeo SNS tada, DS 22%. Dačić je uzeo 14,5% i uzeo je Dinkić, znači. Onda su Dačić i Dinkić izgurali Vučića koji ih je pregazio. Znači, Dinkić više nije u politici, ali je na slobodi, što je njemu veoma važno. Sigurno ima i razloga. A Dačić je postao privezak, mislim. Ta stranka je pala na 6%. Tako će i dalje na slobodi. Pa jako oni pričaju da je on, da kao super se razvijaju. Znate, u Skupštini Srbije se kancelarije za stranke dele po veličini poslaničkih klubova. I SPS je tu kancelariju koju je danas Stranka slobode i pravde koristio mnogo godina. Više ne koristi, znači sad su idu na manje, znači to nekako vam nije neki napredak. Utopili ste se u SNS, mislim. Iako ja recimo mislim da je SPS imao jako puno kvalitetnih ljudi svojevremeno, posebno u privredi. Mnogo direktora je bilo, su dali posao ljudi da rade, mislim. Ja kad sam bio u vlasti u Beogradu, SPS je bio koalicioni partner, dali su neke sjajne ljude za direktor. Već je bio jedan gospodin Predić, se zvao, on je vodio Beogradske toplane, sjajan direktor, mislim, bilo puno ljudi koji su znali posao, zaista. Dali su posle dobrog direktora, GSP, on je preminuo međuvremeno i tako dalje. Puno kvalitetnih ljudi, znači, nije to tako baš bilo kao što je sada. Ali hoću vam kažem, Evropa ima svakakvih ministara, to ste me pitali. Pogledajte ko vlada svetom i kakvi ljudi postaju, čak i premijeri i predsednici, možda zamislite kakvi su im tek ministri. Verovatno njihovi ministri, kao naša ministarka Irena Vujović, ne nosi patike Chanel 1800 evra i neku narukvicu od 6200, koliko sam video, a ima platu od ne znam, 100 i nešto hiljada dinara. Ali ne nosi verovatno ni predsednik stvari koje nosi naš predsednik, ili mada bi on s njihovom platom mogao. Hoću da kažem, ima raznih ljudi. Ovaj primjer koji ste naveli za istinu, Hillary Clinton je jedina osoba koju je Trump mogao da pobedi tada. Znači, demokratska stranka u Americi je u ogromnoj krizi, ne može da izbaci kandidata posle Baracka Obame, ni jednog. Sandersa su pregazili koji je mogao da pobedi lagano, ali je bio previše socijaldemokrata za njihov ukus. Pojavila se Hillary Clinton, koja je greškom u demokratskoj stranci, pošto je muž bio demokratska stranka. Jer ona je republikanac jedan kroz jedan. Koja žena podržava krupni kapital, na kraju krajeva šta je sve radila prema Srbiji i kad smo bombardovani i tako dalje, njen muž i ona kasnije nastavila u toj priči Madeleine Albright i svih ostalih, znači ona je jedina mogla izgubio od Trumpa. A onda se pojavio Biden, gde su Amerikanci shvatili šta će Trump da uradi od države, pa su glasali za Bidena. E sad, Biden ostaje kandidat za predsednika, ako je svima jasno da on čovjek na trenutke deluje kao da baš ne zna gde se nalazi. I to je opet dokaz jedne krize. Neće Trump, ako pobedi, da pobedi zato što bolje laže, nego će pobedi što Biden je vrlo problematičan kandidat za predsednika zbog svega toga. Eba, Amerikanci imaju svoju krizu kandidata, a ne možemo se ni mi pohvaliti da baš onako izbacujemo kandidate iz fabričke trake. Ali Amerika, 300 miliona ljudi, a mi 5-6, pa valjda Amerika sa istorijom demokratije koja traje vekovima, mi sa demokratijom koja traje 30 godina. Mada ovo baš i nije neka demokratija. Dobro, ajte, objasnite mi. Hoću da vam kažem da je njihova, očigledno su njihove stranke u ozbiljnoj krizi, ceo taj sistem je u krizi. Pa oni se kunu u to kako treba američki predsednik i sjećate se, pokazali su baš, bio sam na nekim mrežama, kako izgledao TV duo tada Obame i njegovog protikandidata, čak sam zaboravio i ime. To je bila kranja, pa pogledajte sad ovog Trumpa i ovog Bajdena, koji baš ne zna ni gde je pošao, ni gde je došao. Ali dobro, to je njihova stvar. Tamo postoji neki sistem koji sprečava da i kad takvi dođu, Mitt Romney, država propadne. Kod nas, kad dođu neki ljudi
kakav je Aleksandar Vučić i kakvi su ti ljudi koji nas na vlasti, nema sistema to da spreči, demokratija mlada. Sada kada pogledate duel Tomislava Nikolića i Tadića, i sada, ne daj Bože, da bude neki duel, to bi bio kao da gledate Mitromnija i Trumpa. Dakle, svi propadamo. Ali nek se bavi Amerikanci s ovim problemima. Ajme da se bavimo nama. Mi imamo naše probleme. Njihov najveći problem je to što ne veruju da u bilo kakvi rezultati da budu, da će jedna i druga strana poštovati te rezultate. Gde? U Americi. Kod nas, mi imamo opoziciju koja ne zna da li treba da bojkotuje ili da izađe pod ovakvim izbornim uslovima, ne zna čak i kada izađe na izbore kakav program, odnosno ko će posle izbora da im bude partner. I na kraju, dakle, imamo potpuno konfuzno biračko telo i želim da čujem od vas koji je vi obrazac kao jedan lider pokreta otpora želite da primenite u nastupujućem kako periodu? Kako je ta teška pitanja plus 40? Pa dobro, majkumu, ako su ovi sutjesku mogli da prelaze na plus 40 isto, pa valjda mi možemo... Pa i mi ćemo da prođemo ovo, ali će i ovde posljedice biti jako, jako velike. Znate kako, ja sam čovjek koji stvarno u životu govori istinu i ako ne može da kaže istinu, ja onda ćutim. Mm-hmm. Mislim, ima neke situacije da život dovede da ne može da kažete. Ako je neko teško bolestan, kako ćete kažete? Evo, vi ste doktor, pa znate kako je to teška situacija. Ima takve situacije u životu, ali uvijek govorim istinu. Ili govorim ono u što verujem. I spreman sam da se izvinim kad pogrešim, nemam taj problem. Ja sam rekao, mislim da i kod vas u emisiji, da ću kad prođe 2. juni, ja, kad ste me pitali šta ćete vi poslije, ja sam rekao, ja ću plakati, mislim, da ću biti tužan. Ja sam i danas tužan. Ako neko misli da sam ja radostan što ove kolege koji su izašli na izbore, što je po meni bila strašna greška, nisu pobedili, recimo, ne, na Vračaru i Starom gradu. Pa kako mu na radostom što je SNS negde pobedio, ljudi? Mislim, kako, nisam radostan, naravno da nisam radostan. Uvek je bolje da bude opozicija, vlast, bilo gde, nego da ne bude nigde. Ali ono što je problem, ljudi, pošto nas najviše kritikuju što se nismo dogovorili, mi smo se dogovorili. Mi smo se svi dogovorili u okviru Srbije protiv nasilja, pa smo proširili sa DSS-om i POKS-om, pa onda još i Proglas. Svi smo se dogovorili da nećemo izaći na izbore pod ovim uslovima. Pa smo potpisali papir za. To je bilo 9. marta. Pa smo 23. aprila seli u prostorije Proglasa i ponovili naš dogovor. Pa su ljudi iz Proglasa, njih 10, najmanje, vrlo ugledni ljudi, izašlo i držalo preskonferenciju i to rekli. Da bi 24. neke naše kolege pogazile dogovor. Znači, ne možemo... Znači, dogovorili smo se, pa neko prekršio dogovor. Mm-hmm. Sa idejom, jer mislim da su i oni bili jako svesni da ne može se pobediti u Beogradu onog dana kad je DSS rekao mi ne izlazimo, da više nije moglo, da će pobediti na, ne znam, Starom gradu, Vračaru, Novom Beogradu, Savskom vencu, na kraju nisu nigde uspeli da pobede, uz apsolutnu krađu na izborima. Nemojte da mislite da ja, to, ja sam prvi to na kraju rekao, da su opet izbori pokradeni. Ali se postavlja pitanje što su izašli, da bi nam sad objašnjavali kako će sada se boriti institucijama u skupštinama tih opština. To su smešne priče. Znači, greška je napravljena, mi smo imali strašnu šansu. Vučić je bio satiran za zid, on nije smeo da napravi izbore bez opozicije u Beogradu. To mu čak ni ovakva Evropa i Amerika ne bi dozvolili, jer je jednostavno piše na papiru da su pokrali ove prošle. I mi smo imali šansu da pobedimo u Beogradu i ta izbor je bili sigurno pomereni za jesen. I verovatno da pobedimo u Nišu, Čačak, Užice, verovatno i Novi Sad. To je bila realnost. I naravno 7-8 beogradskih opština i nekoliko niških. Pad vlasti SNS-u u Beogradu istog dana 3% manje glasova na republičkom nivou, oni gube 100.000 glasova u istom danu, nema više pritiska na ljude, nema pritiska na firme privatne koje rade s gradom, pa sa njihove zaposlene, teža je kupovina glasova, ljudi koji su u nekim institucijama, državni, kažu čovjek sad vidio da se nešto menja, a onda krenete da radite svoj posao kako treba, pa ljudi kažu stvarno je bolje, pa pokažete koliko su pokrali Beograd u prethodnih 12 godina, pa neko to i vidi, i taj pad je nezaustavljen. Nažalost, mi smo tu šansu propustili, mislim da smo vraćeni jedno vreme unazad, ono, ne mogu da kažem da je dobro, jer se nikad ne radujem tome da je u Srbiji nešto loše,
Ali ovi ljudi tolike probleme prave, toliko ništa ne znaju, da ćemo vrlo brzo opet doći u situaciju da će morati da budu neki izbori. Nema šta vi vladate Beogradom, imate 300.000 ljudi realno koji su za vas uz ove medije, a 900.000 ili milion koliko još živi punoletnih u Beogradu je protiv, ne možeš da vladate Beogradom. To će se desiti. Ne možeš da vladate Beogradom u kome gradonačelnik Beograda govori o čoveku koji pre njega de facto taj posao radi, sad je ministar infrastrukture i čega već, da je čovek koji uništava, da je čovek koji kupuje novinare, ljude, da ga podrža, ne znam, gej lobi, poredi ga s Pacovom. Gradonačelnik Beograda, Aleksandar Šapić, je izjavio da je Goran Vesić čovek koga je uporedio sa Pacovom, koji plaća novinare, podržava ga gej lobi, ne znam šta je sve ispriča. I kao ništa. Pa kako mislite ništa? Pa nije to ispričao neki Pera, ne znam odakle, u gradonačelnik Beograda, treća funkcija u Srbiji, od čovjeka koji je ministar u vladi. I koliko god oni to zatrpavaju, ne može zatrpati. Idemo na prvi blok reklama, onda drugi deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez cenzure iz naše beogradskog studija na vašoj KTV televiziji. Predsednik stranke Slobode i pravde, Dragan Đilas, moj večerašnji gost. Stali smo kod Šapića i Vesića okršaja. Bio je okršaj i Nebojše Stefanović i Dijane Hrkalović. Monstruozne optužbe su i jedan i drugi govorili, pa evo nekoliko godina kasnije, nikom ništa. Znači šta? Zaboravit će se i ovo, verovatno. Možda neće, evo da ne prejudiciram vaš... U stvari, ono što želim da vas pitam, kada se desi nešto loše, čovek onda, verovatno, sa nevericom to prima. Pa onda krene faza negiranja, pa faza suočavanja, faza žaljenja, neke depresije i onda faza oporavka. Da sada prevaziđemo tu blame game fazu u ko je kriv, ko nije. Resetovana je politička scena posle ovih izbora. Šta dalje? Kada sedate za sto, kada pravite novu strategiju, sa kojim ljudima, sa kojim ciljem? Slažem se ja da se ne treba vraćati u prošlost. Nisam ja protiv toga. I dalje mislim da je opozicija kada je jedinstvena mnogo jača nego kada pojedinačno bilo ko nastupa. I neću nikad ustati od ideje, tako sam se vratio u politiku pre 6 godina, sa idejom da imamo jednu listu u Beogradu, tad me predložio Saša Janković, pa na kraju, osim Saša i Narodne stranke, niko nije teo, pa niko nije prešao ni cenzus. A da su svi hteli, mi bi tad uzeli skoro 40% i bili bi u situaciji pravimo vlast još 2018. Pa onda Savez za Srbiju, popet neki nisu hteli, ali je preživo neko vreme. Pa onda onaj sporazum s narodom, još šira priča, ako se sećate. Pa i sad pozive na stalno ujedinjenje opozicije, i kad treba da se dogovore poslanička mesta, ko se najviše odrekne se SSP kao najveći da bi se napravila ta lista. Mislim, uvek je tako bilo, mislim, tako će biti verovatno mnogo puta još. U ovom trenutku saradnja opozicije je moguća oko borbe za izborne uslove, s tim što bi kolege zaista mogle da razmisle o tome da ne idu više na tu radnu grupu, Ane Brnabić, jer je stvarno besmisleno da 5 dana, pošto ste imali izbore koji su pokradeni ponovo, i 20 dana prethodnih nisu teli iz SNS-a dođe na radnu grupu, pa nije mogla da radi, vi najnormalnije odete na novi sastanak radne grupe. Pa možda kažete, hajde prvo ispunite ove dve stvari iz preporuka ODIHR-a, pa kad se svi složimo da su ispunjene, da se primenjuju, da možda onda pričamo. Jer ako idete sa pozicije, slušao sam gospodina Dobricu Veselinovića, da će oni uvek izaći na svaki izbor, bi se borili, pa što bi ovaj čovjek menio izborne uslove ako ćete vi izaći pod svim izbornim uslovima. Znači, oko izbornih uslova možemo da sarađujemo, to je realno. Danas govoriti o nekim jedinstvenim listama kad su izbori završeni pre mesec ili 6 meseci, besmisleno, izbora neće biti u narednih nekoliko meseci, bit će i u narednih godinama, a ta ćemo vidjeti šta nam nosi dan, šta nosi noć. Tiče stranke Slobode i pravde, mi radimo naš posao, možete vidjeti aktivnosti naših poslanika svaki dan, obilaze Srbiju, razgovaraju s ljudima, govore šta se dešava, borimo se pojavimo na mrežama, to je neki medij najjači na koji može se pojavimo, radimo svoj posao, ne izbjegavamo ni jedno teško pitanje, ni jednu tešku temu i zato smo i po svim istraživanjima najveća opozicijona stranka. Tome nama to ne znači puno, mi se ne bavimo politikom, budemo najveća opozicijona stranka, mi se politikom bavimo da promenimo ovaj režim. I to sam rekao da vas vratim na ove izbore 2. juna,
Kad su mi neki rekli da može se pobedi na Vračaru i Starom gradu, ja sam rekao da, ali se mi ne bojimo politikom i pobedi na Vračaru i Starom gradu, nego da bi promenili režim na nivou cele Srbije, zato je potrebna pobeda u Beogradu. A daleko od toga da nam ne bi značilo da Vračar i Stari grad budu dve slobodne opštine, nešto bi se mogli uraditi za građane, ali malo, što su ovlašćenja mala, ali je ulog bio pobeda u Beogradu i još nekoliko velikih gradova, a s druge strane vlast na nekoj beogradskoj opštini. Mi smo se izabrali ovo. I dalje mislim da je trebalo to svi da urade i da bismo sad vi i ja pričali o tome kako se spremamo za izbore krajem septembra. Nije blenge. Pa kako, zašto? Mislim, ako ne kažete istinu i ne suočite se istinom, ne možete nikad rešiti. Znate, imate tu legendarnu rečenicu iz filma Gladiator. Da biste stigli tamo gde želite, morate prvo znati gde ste. Ako kolege odbijaju da su pogrešili, nakon toga što ništa nisu radili, nakon toga što su dobili 90.000 glasova prema 325.000 pre toga, nakon toga što ni u jednoj beogradskoj opštini nisu vlast, i nigde u Srbiji osim u Medijani, Niškoj nisu vlast, onda ćemo teško moći da se dogovorimo šta dalje. Ja sam imenovao faze. Oni su verovatno sad u nekoj fazi neverice i depresije. Ma nemojte pričati, da ne pričamo o opoziciji. Ajde da pričamo o tome šta ovde može da se uradi. Ovde možemo da pričamo o ljudima. Šta opozicija treba da uradi. Ma opozicija treba da... Kad će se suočiti da je napravljena greška, kogod, dakle, ali bez lepljenja krivice. Pitam vas šta radite kada sedate za sto. Niko nije spominjao jednu listu. Ne znam šta znači ta izraz lepljenje krivice, niti se bavim time. Ja sam rekao šta se desilo, svako nek zaključi šta misli, ko je tu pogrešio. Kad sedate za sto i pravite plan? Ma nema sedanja za sto, gospodine Đuko. Koji sto pričate, mislim, ljudi, prošli su izbori pre... Koji plan? Kom planu govorite? Šta radite? Da pritisnete vlast da raspiše što pre izbore? Kako da raspiše od izbore? Bili izbori pre 30 dana. Sami kažete, merit će se mesecima naredni izbori, biće... Da li će 2027. biti izbori? Kao što ih projektuje Aleksandar Vučić. Nisam ja rekao mesecima, ja sam rekao da očekujem da će izbori biti... Neće biti u narednim mesecima, to sam rekao su bili sad, ali očekujem da će biti u narednim godinama. Vrlo sam precizno rekao. Ne možete kažete da sam rekao da će se meriti izbori u mesecima, sam rekao upravo suprotno. Znači, ajde malo da se bavimo politikom, ajde malo da pokažemo čemu stranke služe, ajmo malo da dajemo ideje, ajmo malo da predlažemo, ajmo da govorimo kao što mi govorimo argumentovano šta je EKSPO donosi i šta odnosi, a da je to u stvari jedna velika pravnica para i pljačka, a ne velika šansa. Ajmo da govorimo kako ekonomski može se desiti, ajmo da govorimo kao što govori moja poslanica, naša poslanica SSP-a, Jelena Spirić, da u katastrofalno sporadimo u slobodnoj trgovini sa Kinom, imamo dodatne katastrofe, to je da njihov krompir i pirinač paradajz uvozimo odmah bez carine, a mi njim izvozimo za 5 godina, a smrznutu malinu za 10 godina. Znači, malinu koju mi imamo, možemo za 10 godina da izvezemo, što znači da je sad zamrznemo pa da čekamo 10 godina, šta to ide? Ajmo da govorimo o tome koliko ljudi odlazi, ajmo da govorimo kao što Nataša Zečević, koja vodi naš šestorni odbor za prosvetu i obrazovanje, pita šta je s tim zakonom koji će sprečiti napade na profesore, kada priča neće se ništa se ne menja, kada daje predloge kako može se smanji nasilje u školama. Ajmo u svakoj oblasti da ponudimo neko rešenje kritikujući vlast, a ne samo da kukamo i da govorimo kako je teško i kako nas napadaju i kako nemamo gde da govorimo i tako dalje i tako dalje. Tačno je, mi komuniciramo sa možda 2/3 građana Srbije. Sa trećinom ne možemo da komuniciramo, a možda tamo gde možemo, da ih ubedimo da smo drugačiji. Kada budemo ubedili te građane da mi, kao opozicija, znamo nešto da radimo i da će na naš poziv sutra na ministarska mesta i neka druga važna mesta doći nestranačke ličnosti sa ozbiljnim znanjem, onda će ti ljudi imati veći motiv da izađu na izbore. Sasvim sigurno. Ali moramo budemo svesni činjenice da ljudi koji imaju 40 godina i nemaju ništa u svojim biografijama, jako teško mogu da ubede građane Srbije da će kad oni budu vlast biti mnogo bolji. Slušao sam gospodina Kostića iz Zelenog levog fronta koji je u televizijskoj emisiji rekao, evo prošlo je 7 dana od izbora, ovi koji nisu učestvovali nisam čuo šta je njihov plan. Pa naš plan je bio da ne učestvuje se, da ih pritisnemo, dobijemo prave izbore. Znači, to je bio naš plan, a vaš plan je bio da izađete, se borite i da završite kako završite. Rekao je mnogo goru stvar. Rekao je da ljudi u opoziciji nemaju dovoljno znanja.
da vode državu, gradove, opštine, sad će biti odbornici pa će naučiti. Prvo ne uči se na odborničkom mestu, uči se u životu s tim što ste radili, da li u politici, da li u nauci, da li u obrazovanju, da li u zdravstvu, prirodno, nije važno. Druga stvar, to nije tačno. Ono što Vučić pokušava stalno da kaže da smo mi lopovi, kriminalci, mrzimo svoju zemlju, svoj narod i da ne znamo ništa da radimo. Jer to je vrlo važna stvar. To nije tačno. Vi u opoziciji imate ljude koji tekako su nešto u životu radili i nešto postigli. Da li je to gospodin Ponoš koji je vodio vojsku Srbije, a onda je bio ozbiljan diplomat, bio je nacijama sa Vukom Jeremićem, da je to Borko Stefanović, koji je najteže pregovore za ovu zemlju vodio i radio u Ministarstvu spoljnih poslova. To je to Marinika Tepić, koja je pokazala kakav je borac protiv korupcije i kriminala, a ima iskustvo, je bila i pokrajinski ministar. Da je to Peđa Mitrović, koji radi za Svetsku banku. Da je to Dušan Nikezić, koji je vodio Ministarstvo financije. Da su to neki ljudi, kojih ima koliko hoćete, koji su, nisu bili u politici možda toliko, ne znam nešto, a su radi druge stvari. Ja sam vodio neki Beograd, pa nešto znam da radi. Imate vi u opozicijnim strankama i tekako ljudi, ne samo u stranci Centra koji sam ja pomenuo, i stranci Slobode i Pravde, i u mnogim drugim strankama imate ljude koji tekako znaju da rade svoj posao. Siguran sam da sa ljudima koji su nestranačke ličnosti, ne žele da ulaze u partije, sutra, kad bi došli neka mesta, bi sasvim sigurno mogli da vode uspešno ovu zemlju. Ili zaista mislite da je Irena Vujović bolja od, ne znam, Dejana Lekića kao ministra ekologije? Pa nemojte da se šalimo, naravno da nije. Znači, ima takvi primjera koliko hoćete. I ja sam siguran da mi treba na taj način radimo. Kritika vlasti i predlog rešenja. Bez reči koje su uvrede i bez ičega što podsjeća da smo isti kao i oni, da ne kažem slični. Jer nismo zaista. Zaista nismo. Pošto ste mag ovako i što se medija tiče i političke analize u jednom onako ono što političar treba da radi, ajde daćemo ovakvu tezu jednu. Ja mislim da je najveći broj ljudi u Srbiji nezadovoljno. Da je nezadovoljno stanjem u zemlji. I politika se izgleda svodi na menadžment nezadovoljstva. Imate ljudi koji jesu nezadovoljni, a kojima kažu uzrok vašeg nezadovoljstva je bivša vlast, da dođe ova opozicija, bilo bi još gore. I sada vi trebate da privučete te ljude, da im pokažete da bi uz vas bilo bolje. Ali prva poruka koju vam ti ljudi kažu jeste da biste pobedili ovaj režim koji je jedinstven. Od Vulina do Jelene Milić. I tako nastupa. Dakle, od Čadeža do Đukanovića. Dakle, vi morate zajedno da sednete i da se suprotstavite tom režimu. Ja vas opet pitam, vi opet Kostića iz Jedan levog fronta pominjete, malo onako opet strelice neke sa svojim konkurentima gađate, ja vas opet pitam. To je tačno, to je suština politike. Morate da imate plan, morate da imate ideje, morate da imate ljude koji će steći poverenje da te ideje provedu u delo. Sam ja rekao nešto što nije tačno? Ne, sve je to tačno. Jer sam ja citirao nekoga da je nešto rekao što nije rekao? Sve je to tačno. Kakve strelice? Ajmo, pa da čovjek nije u pravu. Kakve strelice? Pa nije to strelice, to je istina. Okej. Ja vam govorim 40 minuta. Nepotrebna. Vučića, ma kako nepotrebna? Pa kako nepotrebna? Za ono što ljudi žele. Ne možete Vučića pobediti. Ako ne govorite istinu, ne možete Vučić, jer on laže. Ne možete pobediti time što lažete, time što pretite, time što ste nepristojni. Ne možete ga pobediti neznanjem, jer oni imaju mnogo veće neznanje. To ne trebate da kažete meni. Znači, ja govorim to ne vama, nego vašim gledalcima. Ne, to trebate da kažete tom čoveku. Znači, pobeda je moguća. Kom čoveku? Pa, Kostiću, Save Manojloviću. Ajte da se vratimo na ozbiljnost. I zato vas pitam, kad sedate za sto i kažete jedni drugima šta trebate da kažete? Molim vas, pustite to neka družina pere kvržice, dečji film ili neka druga dečija serija, ne funkcionuje se život tako. Znači, sedeli smo za stolom, imali smo dogovor, vi ste gospodi iz dogovora izašli. Ne možete sada kažete nema ništa, nema veze, sada ćemo ponovo. Pa će opet neko sutra da izigra dogovor. Znači, vrlo sam precizno rekao, saradnja oko izbornih uslova, da. Saradnja oko borbe za demokratizaciju ove zemlje, slobodu, da. To je ono čemu danas opozicija može da komunicira i da sarađuje. Nemojte da pričamo o jednoj listi, dve liste, tri liste, nema izbora. Ja vam govorim šta mi
kao stranka Slobode i Pravde radimo ovih meseci, radit ćemo dalje. To je politika. Pustite više sve te druge priče, a vrlo sam vam iskreno rekao na početku, verujem da jedinstvo opozicije daje dodatnu snagu. Na kraju krajeva 3. marta sam predložio to za Beograd. Svi da se udružimo, Tadić da dođe njegova stranka, to je još 10.000 ljudi, od narodne vratimo ono što greškom glasali zbog broja 7, da napravimo referendumsku atmosferu, da nam se pridruži Proglas, da postavimo Nestorovića pred pitanje za koju ste stranu, pošto 4/5 njegovih birača je opozicija. Dobro. Kad vi ljudi zaista mislite, moram, ne pitam vas, pitam sve, vi zaista mislite da se Nestorović pojavio na beogradskim izborima sam i da je sam skupio potpise i da je to uradio poslednjeg dana i da sa tim Vučić nema nikakve veze? To je pitanje broj 1. Broj 2. Zaista mislite, pošto retoričko pitanje, svi znaju da je to Vučić odlučio, a ne Nestorović. Zaista mislite da bi Nestorović izašao na beogradski izbor, da Vučić nije na istraživanju video da on uzima nama više, a njemu malte ne ništa? Naravno. E, zato smo rekli, izvolite, to bi bila pozicija koju smo mi predlagali iz SSP-a. Izvolite, gospodine Nestorović, izjasnite se na koje ste strani. Pošto on ne bi izjasnio, onda bi deo njegovih birača ostao kod kuće, deo glasao za nas, a deo ostao njemu. I opozicija bi Beograd uzela između 400 i 420 hiljada glasova, a maksimum SNS-a, SPS-a i Nestorović bi bio ispod 400. Hoće li biti druge šanse? Znači, bit će šanse, rekao sam i zašto. Jer ovi ljudi su, oni proizvode probleme. Oni ne rešavaju probleme. Oni samo nove prave. Iz tih novih problema dolazi situaciju da je politička kriza sve dublja i dublja, i ekonomska će biti sve dublja i dublja, i svaka će biti sve dublja i dublja, i to će na kraju dovesti do nekih novih izbora pre vremenskog roka kada su ti izbori po zakonu. Kad budemo došli do tih izbora, onda ćemo govoriti o tome kako ćemo na njih izaći i pod kojim uslovima ćemo izaći. U ovom trenutku treba da se bavimo ovim stvarima. Da kažemo ljudima zašto ne valja i zašto ne može sad ili možda nikad litijum i Rio Tinto. Šta je EKSPO zaista? Koliko ljudi odlazi? Kako da rešimo problem u prosveti? Kako se povećaju plate? To nije dovoljno, ali pre svega povećamo plate nastavnicima prosveti. Kako ćemo zdravstvo da zaštitimo, da nam ne odu svi živi? Vi čitate sigurno. Ljudi ne znaju. Po Srbiji nema više lekara u nekim centrima čak dovoljno. Nema. Ima jedan dečji hirurg na grad od 50-70 stanovnika. Jedan ortoped. Znači, Kikinda je izgubila i tog ortopeda. Pa eto, o tome pričamo. Znači, a dobro, mi da kažemo, ljudi... Ali to ljudi umesto, znaju. A čekajte polako. Umesto da trošite pare na fudbalski stadion, koji će koštati 1.000.000.000 evra, uložit ćemo u prosvetu i obrazovanje. Podignemo plate, gradimo škole, gradimo bolnice, ali džabe na bolnica ako nema ko da radi. Znači, moramo da uložimo u te ljude, da ih zadržimo. Znači, nećemo da pričamo bajke da je litijum srpska nafta. Ja ne znam koji mozak to smisli. Ili dođe Siniša Mali, inače on je, mi ga tako zovemo, da on naprednjački Mlađan Dinkić, pošto je se tako ovaj ponašao, i kaže 16% će porasti BDP zbog litiju. Pa tako ste rekli, će 200.000 radi u Beogradu na vodi, pa nikad nije više od 2.000 radilo, mislim. I da će porasti zbog toga BDP 3-4%, nije poraslo ništa, naravno. Kakvi 16%? Kaka nafta? Pa te zemlje koje imaju naftu, prvo vade naftu u pustinji ili Norvežani, pošto Ana Brnović voli Norvešku da poredi, vade ne znam koliko desetina kilometara tamo u moru od kopna. Drugo, oni su vlasnici toga, nije vlasnik Rio Tinto. U Norvešku je 72% porez plaća naftna kompanija, kod nas bi trebalo plate 5%. Znači, nemojte da pričate bajke, znači, to se neće desiti. To ljudima treba da priča, to treba da im objašnjamo, da im kažemo da je dobro da se gradi autoput, te dobro se gradi svaki put, ali nije dobro da bude po 3 puta većoj ceni. Da kažemo svi moje zemlje, gospodo, svi koji ste krali, završite u zatvoru. I da, to vam kažem ja, za koga 12 godina pričam da najveći lopov u ovoj zemlji, ukrao 619 miliona evra i 12 godina ste na vlasti, pa što, šta, ne može tužilaštvo, nemate uticaj na tužilaštvo, da ne pokrene postupak. Ovaj Stefanović je samostalan tužilac, nemojte da se igramo. Znači, ljudi, time ćemo se mi baviti. To kako će on na kraju opet uspostaviti bolju komunikaciju unutar opozicije, to će se desiti. To vam je kao u porodici. Posvađaju se, pa ne mogu baš odmah sutra
da se svi izljube. Sam nabrao faze, polak. mora da prođe različite faze. Vidjet ćemo kakve će faze. Ali dok faze prolaze, kako će s kojoj imate regionalne proći. Krize u Bosni i Hercegovini, imate otvoreni proces pregovora Beograda i Prištine, imate pritisak Rio Tinta, imate socijalnu krizu, inflacija koja i dalje nije iskontrolisana. Kako je iskontrolisana najveća u Evropi? A to kažem. Imate pritisak Evropske unije vezano za ukrajinsku krizu i tako dalje i tako dalje. Dakle, opet pitanje iz prvog dela. Kuda Srbija ide? Ma ide u provaliju, ljudi. Mi smo već zakoračili, mislim. To je jasno. Nema tu priče. Pa mislim, kako da vam kažem? Pogledajte, evo danas sam gledao prijuče prosečna plata u Hrvatskoj, medijalna plata, minimalna plata. Mislim, to je neko puta veće nego u Srbiji. Znači, kad se roditelji posvađaju i razvedu, a dete im je bolesno, onda se i pomire i kažu, aha, urgentno je stanje da nađemo hitna rešenja. Ako Srbija propada, onda mora da se nađe hitan način da se, hajde da kažemo, izazove ova vlast, jer je vlast izvor problema. Nikiću, vi se ponašate kao da ne živite u Srbiji. Znači, vi sad meni kažete, dajte vi te vaše genijalne ideje i onda građani će da glasuju za vas. Pa ne mogu da vas čuju. Znači, prva stvar je, ja sam početak ove emisije, sam počeo s tim da objašnjam kako Vučić vlada i šta li s medijima. Mislim, znači, to da nas neko čuje bi sigurno bilo drugačije. Pa na kraju, vi ste u Beogradu žive neki nadljudi u odnosu na ostatak Srbije. Ili recimo sad u Nišu, ili Čačku, Užicu, tamo gde opozicija ima najviše. Ne žive isti ljudi potpuno. Samo ovi ovde imaju više informacija. Ništa drugo nije u pitanju. Samo su u pitanju informacije. Beograđani, zbog toga što imaju veću mogućnost da vide neke televizije, više imaju interneta, više mogu da pričaju s ljudima koji su nešto videli, oni znaju više. I zato Beograd je apsolutno protiv ove vlasti. Kad ja sam pričao sa našim ljudima iz Negotina, 67% glasalo za SNS na izboru Negotina. Pa kako da ne glasa? Šta imate od medija? Ništa. Samo Telekom kao kablovski, neki lokalni, ne znam, portal koji ne znam nikako preživljava, to sluša SNS. Znači, kaže mi čovjek, evo ovaj iz DS-a, doktor Kristijan, čitaš da je sad je prešao, kaže, u SNS pred ove izbore, postao direktor tog nekog zdravstvenog centra, prešli još neki lekari, 2023. doktori, gospodo, prelazite u SNS, pa svaka vam čast da biste bili šta. Znači, to mi je to. I taj čovjek u Negotinu, da ima informacije koje ima u Beogradu, pa vjerojatno bi on drugačije razmišljao. Ali nema. Znači, možete imate genijalne ideje. Oni ljudi, danas da pitate Srbiju, Srđan Škoro je hteo da Vučića njegovog sina polije uranijom i da ih ubije. A onaj grozni Đilas ga brani u tome pošto on to isto hoće. I to vam je danas Srbija. To je, oni ljudi to čitaju, gledaju svaki dan. Ovi ne prestaju da pričaju. Onaj deo koji možda vidi ovo, tamo on kaže, aha, nije tako. A ovaj deo ne može. Tako vam je za svaku stvar. Ljudi u Srbiji zaista misle da mi ekonomski napredujemo, da prestižemo, da smo najbolji u Evropi. Oni to misle, ne svi. Jedan deo misli. Jedan deo zaista misli, ako nema Vuče, neće biti penzija više. Ljudi to misle. One kaže, čovjek, gledam ga, kaže, ne, sve je super, glasan za Vučića. Čekam, kaže, operaciju, ne znam, kuka ili kolena, nešto da ga operiš. Pa kaže, koliko čekate? Kaže, 5-6 godina. Ali, bolje i tako, stići jednog dana ko dođe, oni Đilasi, oni Ponoši, Tepićeve. Ja vam kažem, ljudi su nezadovoljni, ali ih preoblikuju da je izvor njihovog zadovoljstva van Andrićevog venca. Ali, oni ljudi su padu i to neće da opstane. Ja vam kažem, jednog dana, tako je bilo i s Miloševićem, svi su mislili da će doživotno, pa nije vlado, neće ni ovaj. Šta Milošević tiče medija, slobode, mislim, to neuporedivo sa današnjim vremenom. Kraj kraja, bar nije kriminalce direktno angažovao za svoje poslove kao što rade ovi danas u vlasti. Se sve izmešano, znaš više ko je kriminalac, ko je policajac, ko je političar iz vlasti, sve odpostalo isto. Znači, jednostavno, situacija je takva. Ljudi, neće ljudi odustati, oni koji glasaju za SNS, što veruju. Oni će glasati, ja mislim, uvek za SNS. Imate deo ljudi koji glasa pod pritiskom, deo ljudi koji je manipulisan i tako dalje. I suština je koliko će izaći onih ljudi koji su drugi. Vraćam se opet na istu priču. Da bi ovi izašli, a većina smo,
moramo da ih ubedimo da ćemo mi zaista znati bolje vodimo u državu. I zato, kad padne kiša u Beogradu, ja izađem s njim klip na bulevaru Kralja Aleksandra i kažem, vidite, ovo je rekonstruisano. Pa pokažem, 5 metara se kopalo, a ne malo samo asfalta i kockice. Nema kapi kiš, nema kapi vode. Da, i pošto pričam istinu, da, i u moje vreme je bilo nekoliko mesta u Beogradu gde kad padnu takve kiše je problem. A nije bilo stotine mesta u Beogradu, jer smo nešto radili. I onda to neki narod vidi. Pa neki narod vidi da tada kad se porodi ženu, porodi, dobije paket koji je ovoliki sa svim živim što je treba za mesec dana, sad dobije 5 pelena u nekom, u ne znam čemu. Pa neko vidi. Pa su nekad bila 2 kompleta udžbenika džabe, sada napokon će biti bar 1 džabe. Znači, opet, Beograd, treba cela Srbija da ima džabe, što samo Beograd. Znači, hajmo da pokažem, kad neko kaže, a čime vi garantujete da to može, pa time smo radili. Jesmo rekli mi kao vlast će biti gotov most na Adi za 40 meseci? Jesmo. Je bio gotov most na Adi za 40 meseci? A rekli smo i da ćemo pokrenuti gradnju prve linije metroa 2016. a druge 2020. i 2024. sada će Beograd imati krst, onaj, dve linije. Ovi su rekli, ma jok, mi ćemo naše. I gde je metro, nema ga nigde. A neće ga ni biti skoro. A kad mi kažu, a ma ne biste ni vi, pa čekaj, smo napravili most. Je bio gotov Bulevar Kralja Aleksandra za 6 meseci, kao što smo obećali. Je kupljeno 500 vozila za gradski saobraćaj, jeste. Je napravljeno 9 osnovnih škola, jeste. I otvoreno preko 40 obdaništa, jeste. I 4 doma zdravlja. I su otvorena 2 porodilišta koji su bila zatvorena, jesu. I smo sve to uradili. Pa što me pitate čime garantujem? Pa time što sam radio garantujem. I to je suština. I zato kolegi iz opozicije, ajmo od svakog da garantuje ono što je u životu uradio i da se bavi onim što zna. Ja neću pričati o stvarima kojima ne znam. Jer ima puno ljudi koji znaju mnogo više u nekim oblastima od mene. Nemojte da ja budem tu neki koji misle da sve zna. To samo Vučić sve zna. Ima neki iz opozicije koji se ponašaju kao da sve znaju. Dajte malo ljudi oko vas. Evo da vam dam jedan savjet. Kad kažete Stranka slobode i pravde, ok, Dragan Đilas, ali i Marinika Tepić, i Borko Stefanović, i Dušan Nikezić, i Mila Popović u Beogradu, i Peđa Mitrović, i Irena Živković, i Jelena Milošević i mnogi drugi. Evo, nabrojite vi meni. Ali se potrudite kao običan građanin, kad kažete opozicije stranke, 5 ljudi koji predstavljaju te stranke za koje narod zna. Ajmo malo lideri, malo pustite i ove oko vas, da nešto govore, rade. Pokažite da postoje ti ljudi. A postoje, verujte mi. Postoje, samo se ne vide. Kad se oni budu videli više, bit ćemo bliži pobedi na ovim režimu. Sad da se ne vraćamo na moj tekst da ste vi uzeli ljudi iz drugih stranaka. Koga? Pa svi su došli iz drugih stranaka, te što se nabrojali. Koga? Pa Mariniko, dakle je došla? Pa došli iz Lige socijaldemokrata Vojvodine, pa bila samostalni poslanik. Borko Stefanović, dakle je došao? Bio u demokratici kao i ja. A zato kažem, znači, mladi ljudi koji tek se afirmišu i ulaze u politiku veoma teško... Dakle je došao Peđa Mitrović? Okej, pojedinci su... Odakle došla Irena Milošević? Pojedinci, Irena Živković takođe, u redu. Oni su narodni poslanici. Pa šta hoćete kažete? Onda dam jedan savjet. Slušaj. Životni. Kad napišete nešto što baš nije previše u redu, pokušajte to da gurnete. Da zaboravimo. Pa da, vi ste napisali da Narodna stranka proizvod neuspešnog abortusa. Šta? U šta se pretvorila? Ja vas pitam, vi ste to napisali. Politički. Napisali ste da Stranku slobode i pravde da je kontejner stranka koja, i nazvali ste na smeće. Ne smeće. Pa šta je u kontejneru? Nuklearni otpad, da ste radioaktivni, da odbijate od sebe partnere. Najtopliji savjet, kao čovjek ima 50. Ne možete govoriti isto vreme dok ja govorim. Ne, samo kažem, vi govorite o opozicijom jedinstvu od 2016. a njega nikako nema jedini put decembra 2023. To moram da podvučem. Nikad ga nije od 2016. bilo. A vi govorite o jedinstvu najviše, ja govorim manje. Ja vas pitam, jesmo mi uzeli nekoga iz neke opozicijone stranke kao čoveka koji je tamo bio neki funkcionar kada je nastao SSP? Kad je nastao SSP iz neke opozicijone stranke, da ste ga uzeli, da ste ga, mislite, oteli i tako dalje, ne? Pa ne. Ne. Ja vam o tome i govorim. Dakle, vaša teza ne stoji, ali stoji moja teza da Stranka slobode i pravde ima najbolje ljude i da najviše rade. Pogledajte, pitajte vaše kolege novinare ko najviše izjava dnevno napiše konkretnih i pametnih. Da,
za poljoprivredu u kineskom sporazumu sa Saznom Hajićani Spirić, za uzbunjivače u Nišu sa Saznom Hajićani Milošević. Srbija zna da ljudi u Boru udišu arsen i ne zna šta sve za Hajići Ireni Živković. Najveće afere, kriminal i korupcija u ovoj zemlji je otkrila Marinika Tepić. I o tome hrabro govorila i snosila posljedice. Čovjek koji ekonomski najviše zna, a nikad nijednu ružnu reč ne rekao, je Dušan Nikezić. Evo imate sad i Peđu Mitrovića, koji Ućutko Orlića, koga niko nije učio 10 godina. Ima 35 godina, momak. Pogledajte kakav je. Znači, to mi je kvalitet stranke koju ja vodim. A najveći moj uspeh što imam takve ljude. Ja sam bio gradonačelnik Beograda. Imao sam ljude oko sebe koji su u svojim oblastima znali više od mene. Moje je bilo da ih organizujem, da usmerim, da im dam podršku i možda neku viziju, a njihovo je da znaju. Zato je stranka Slobode i pravde najjača opozicijalna stranka i zato nas Vučić napada bar 10 puta više nego prvo sledeće. Pa čekajte, ili zaista mislite da on napada nas, eto tako, ili mene? Pa zato napada valjda ono koga se plašite, pa kad igraju fudbal, svetsko prvenstvo, pa koga pokrivaju? Mbappea ili onog tamo što stoji pozadi, mislim, i ne znam šta pokuša da spreči. Pa Mbappe, ne kažem da sam ja Mbappe, daleko od toga, mislim, nemojte da mislite ni blizu, ali zna se kako se igra. Dobro, ako je Lutovac za sebe rekao da je Romario, možete i vi da budete. Ne mogu ja, mislim, nemojte da govorite na taj način, Lutovac radi što radi. Ne, u redu je, sasvim je u redu. Posto, samo zadnje 8, pitanje. 8 do 10 i to je ta razlika. Dobro. Ja sam rekao najiskrenije šta mislim o svemu, o svim temama, rekao sam gde danas može opozicija da sarađuje. Rekao sam šta nas čeka u budućnosti po onome što ja vidim. Očekujem ranije izbore, to sam isto rekao, zbog krize koje svega. Razočaran sam ponašanjem Evrope prema Srbiji, odnosno evropskih političara. Ima tamo i sjajnih ljudi, ali ima ovih neki koji su stvarno neverovatni. Mi smo stranka koja ćemo svima reći isti. U Skupštini? Ma ne u Skupštini, uopšte, svuda. Sada svuda. Mi smo stranka, sprema se novo mi smo, zasedanje. Znači šta, mi smo stranka koja... Ja sam rekao mi ljudima, mi nećemo ići na više na to, kad nazovu, na prijeme ambasade ljudi koji daju intervju Kuriru. Znači, gospodin Ferguson i britanski ambasador daje intervju Kuriru. Kurir uništava živote ljudi, nema saradnje. Možete predstaviti kog hoćete. Već nas ne zovu ovi Rusi i Kinezi odavno. Sad nas je zvao gospodin Hill za ovaj 4. juli. Neke moje kolege opozicije nisu otišle u znak protesta zbog svega. Ja smatram s toga treba da napišemo dopis i da kažemo čestitamo veliki praznik. Mi na vaš poziv ne možemo da se odazovemo, iako ste vi ambasadori velike, zato najveće svetske sile, iz razloga što pojedini vaši funkcioneri podržavaju ovaj diktatorski kriminalni režim Aleksandra Vučića. To je jedan razlog. I drugi razlog što vi na taj vaš događaj zovete ljude iz Pinka, iz Kurira, iz tih. Mi ne možemo da se družimo s njima, ni da budemo u istom prostoru. Prema tome, osim u Skupštini, kad moramo, to nam je posao. Ja to lepo napišem, potpišem i svi sve znaju. Nema potrebe ošte da se ponašamo. Ste li kako Zoran Đinđić pričao o ambasadorima? I sad ga puštaju. Pa, mislim, njihov posao je njihov posao, naš posao je naš interes. Njihov posao je interes njihovih država, shvatite to. Naš posao je naš interes. Kada mi budemo imali vlast, kojima će interes Srbije, a ne lični interes, ili interes možda i nekih drugih zemalja, biti važni interes sa Srbije, ta će Srbija prosperira. Dok imamo ove koji gledaju samo kako će napune svoje džepove, kako će da preskoče na koliko lestvica u nekom društvenom poretku, ako on uopšte postoji, mi ćemo ovako da živimo. Dok vi kao lekar i vaše kolege lekari budu u poziciji da žive mnogo slabije od nekoga ko je završio megatrend i postaje predsednik opštine Zvezdara juče, prekuće, bez ikakvog znanja, bez ičega u životu, mi ne možemo da idemo dalje. Dok neko vodi gradsku čistoću u Beogradu, sa isto bez ikakve škole, bez ičega, onaj Đorđić vodio poštu što nosio majicu sa Aleksandrom i Andrejem, koji ne može, na kraju ni Slovenci isprimili za ambasador. Znači, dok takvi vode, imaju 10 puta ili 1000 puta kvalitetniji život od profesora u osnovnoj i srednjoj školi, mi ne možemo napred. Ne možemo, ljudi. Sistem ne počiva na Đorđeviću, ne počiva na tom
što vodi sad opštinu Zvezdara ili vodi gradsku čistoću. Sistem počiva na nastavnicima, profesorima, vaspitačicama koje sad već i ti takako rade puno sa decom, počiva na ljudima koji vode neku administraciju, počiva na poštenim policajcima, pravim sudijama, pravim tužiocima. Znači, na njima počiva sistem. Pa na kraju i na poštenim političarima, ali ne dođu na kraj. Znači, na tome počiva sistem. Ne počiva na ovome. I dok se to ne promeni, može se udružuje, opozicija ne udružuje. Možda neće biti promjena. Kad to shvatimo, onda će biti lakše da ovaj režim promeni. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Bilo je ovo najnovije izdanje emisije Bez cenzure. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.